Nastavljamo naš razgovor upravo o koronavirusu. Ovoga jutra naši gosti, dr. Branislav Gvozdenović, internista pulmolog. Doktore, dobro jutro i dobrodošli. I doktorka Slavica Radovanović, pomoćnik direktora KBC Dragiša Mišović. Doktorka, dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan. Mi ovde od jutra pričamo, ali pošto je dobro jutro u Srbiji, mi nama je stalno dobro jutro. Doktorka, kakva je trenutna situacija kod vas? Znamo da je u kliničko-bolničkom centru Dragiša Mišović od početka bio prvi front odbrane. Lekari koji su non-stop tamo, nažalost imali smo tu tešku situaciju da su sva mesta bila popunjena, da je kapacitet bio na izmicaju snaga. Danas je situacija mnogo bolja, tako bar govori statistika. Kako govore situacije sa lica mesta? Situacija jeste trenutno bolja. Mi smo zaista od početka, kada su prvi pacijenti primljeni, otvorili se kao COVID centar i naravno i u ovom drugom talasu od 19. juna aktivno smo, praktično ceo centar je uključen u borbu protiv COVID-a. Na početku je, izvinjavam se, bilo zaista takva situacija da smo 35-40 pacijenata dnevno primali i da smo se praktično u vrlo kratkom periodu potpuno napunili. Za razliku, naravno, i imali smo u jednom momentu 320 pacijenata, što je u momentu kada su zapravo i otvarale se druge bolnice, otvarali se drugi COVID centri. U ovom momentu situacija jeste bolja. Mi poslednjih dve nedelje imamo nekde oko 140-150 pacijenata. Neuporedivo je, naravno, lakše se sada organizovati, ali u svakom slučaju taj pad nije toliko brz, nekako je ipak sporiji. Već dve nedelje tu je otprilike isti broj pacijenata. Juče smo, recimo, imali 9 otpusta, a 11 otpusta, a 9 prijema. I to je ono što smo dugo čekali, što je bio prvi pokazatelj i znak da idemo ka boljoj situaciji, to je da su upravo ove mere urodile plodom. Kada je krizni štab doneo odluku da se maske nose i na zatvorenom i na otvorenom i dezinfekcije distanca, bez drugih rigoroznijih mera, upravo su to i rekli. Ovo će biti sporiji efekat, ali će biti dugoročni, što se zapravo i dogodilo. Jeste. I zaista u razgovoru sa infektologom, pošto prosto radimo zajedno, timski, svakodnevno te maske i jesu osnovni način zaštite. Maske i pranje ruku, to je zaista najvažnije. To je dosta doprinelo smirivanju situacije. Mislim da je svest svih građana sada podignuta na viši nivo. Uz, naravno, sve što je učinjeno, pored ove naše dugotrajne i mukotrpne borbe, već mesecima, i uključivanja celokupnog zdravstvenog sistema u zaista jednu nesebičnu borbu. Veoma je važno to što je država uradila, što je veoma brzo i efikasno reagovala u ključnom trenutku, što su zapravo stvoreni uslovi za jedno ovakvo maksimalno efikasnu borbu zdravstvenog sistema. I, naravno, to je ono što je i omogućilo da prosto i postignemo ovakve rezultate, da se nekako borimo kontinuirano sa koronom. Ja bih zaista iskoristila ovu priliku da kažem da je u tom momentu kada je sve ovo krenulo, kada je praktično ova bolest koja je blokirala ceo svet, pa naravno i Srbiju, bila veoma važna ta efikasna praktično organizacija države, kada je prosto svim zdravstvenim radnicima nekako omogućeno, stvoreni su uslovi da rade, da nezavisno od toga što su se pokazali kao nesebični, što su se snašli veoma brzo, jako je bilo važno imati sve uslove. Jako je bilo važno da je kompletna zaštita bila obezbeđena od prvog trenutka. Celokupna medicinska oprema, sva medicinska sredstva, svi lekovi koji su bili neophodni, jer raditi u takvim uslovima je zaista i u ovim okolnostima zadovoljstvo. Vratit ćemo se upravo kako izgleda rad u uslovima koje ste vi i primorani u ovom trenutku zbog koronavirusa da radite. A pre toga, evo malo pre doktorka sada zapravo rekla koliko su te maske važne i koliko je važna distanca, koliko je važna higijena ruku. Doktore, vi ste pulmolog. Javili su se mnogi komentari, zapravo mnoge vesti. Znamo da one često znaju da nas isprepadaju, da poverujemo sve što se piše, pa znali mi, ne znali, čim to piše, verovatno je istina.
Koliko je opasno nositi maske? Kažu da tu masku koju nosimo, koliko nosimo dugo, mi sada udišemo ugljen dioksid, unosimo druge bakterije, ko zna šta ako nam nateraju decu da nose u školama, to su deca koja se razvijaju, oni treba da dišu punim plućima, kako će da dišu ispod maske. Naravno, od nepoznatog strah je najveći. Evo, sada kao pulmolog, da li možete da nam prosto pojasnite koja je benefit, a koja je opasnost? U pravu ste, to je često pitanje koje dobijamo u poslednje vreme. Ukratko, ukoliko zdrav čovek nosi masku, veliki je praktično odnos između koristi i rizika je praktično skoro 100%. S druge strane, postoje neki hronični bolesnici, bolesnici koji inače zahtevaju potporu, što kiseoničnu potporu i ljudi koji su, oni to dobro i tekako dobro znaju, nabrojaću recimo odmakle stadijume emfizema pluća ili pušačkog bronhitisa, ljudi koji imaju teške oblike plućne fibroze, drugih takozvanih intersticijskih bolesti pluća. Znači, u tim situacijama, dakle, nositi masku je takođe praktično od benefita, pogotovo ako se izlazi napolje, ako se izlazi i među kontaktima. Što se tiče jedne male grupe, da kažem, opet i tih zdravih ljudi koji se bave i rekreacijom, oni jednostavno kažu skinut ćemo masku, maska nam smeta. To je istina, naravno, u zavisnosti od tipa vežbanja. Međutim, bez obzira na sve, da kažem, i glasine, uopšte i zabrinutost koja postoji, bilo da je to u dečijem uzrastu, bilo da je to kod odraslih osoba, dakle, maske treba nositi definitivno i naravno jedino ukoliko dođe do nekog akutnog problema, ukoliko neko se zadiše i znači jednostavno može da se izoluje, skine masku i potraži. Mnogi ljudi utiče klaustrofobično, kažu, o, izgubim dahe, imam utisak kao da mi neko davi, ali to je stvar, koliko je stvarno realno to stvar? U ovom periodu moramo da gledamo šta je, dakle, važnije da sebe zaštitimo, jer praktično vidimo, nažalost, evo i doktorka je svedok u svakodnevnoj praksi, toliko teške slučajeve, i ne samo teške slučajeve, nego jedan nepredvidiv tok gde zaista mnogo primjera imamo da čovjek počne sa banalnom infekcijom i običnim znacima, kao kod prehlade, čak ne toliko teško ni kod gripa, i već posle dva dana razvije izuzetno tešku kliničku sliku. U svakom slučaju, što se tiče vašeg pitanja u vezi sa maskama, dakle, ja zaista apelujem, nemojte se plašiti maske, nošenje maske, to je nešto što može da vas zaštiti i čak postoji predrasude, da budem iskren. A što se tiče plućne funkcije, disanja, dakle, kod zdravih osoba i, hajde da kažem, čak i hroničnih bolesnika koji su pod dobrom kontrolom, definitivno to nije problem. Kad kažem dobrom kontrolom, ja često viđam u privatnoj praksi obstruktivne pacijente sa obstruktivnim bolestima, mahom, bronhijalnu astmu, hroničnu obstruktivnu bolest pluća i apelujem, zaista još jedno, moje kolege su dosta puta u poslednje vreme rekle da je važno da držimo bolest pod kontrolom. Ukoliko primenjujemo terapiju, pogotovo inhalacijonu terapiju, mi pulmologi naravno koristimo uvek trenutak da apelujemo na sve građane, pa i naravno same pacijente, da primjena pumpica i inhalacijona terapija praktično je najbolji vid terapije. I postoje mnoge zablude koje viđemo danas i ono što je zaista važno i sad u ovom periodu epidemije ovde i pandemije globalno, susrećemo se sa zaista velikim problemom, kako mi kažemo, komplijansom, odnosno pridržavanja tog dogovorenog režima. Jednostavno, ljudi preskaču i ne koriste svoje lekove, pogotovo pumpice, koje su, naravno, jednostavne za primjenu. Često poredimo to lokalno dejstvo na bronhijalne puteve, odnosno na disajne puteve. Kad imate problem ili promenu na koži, vi važete mast, kremu. Međutim, promjene koje se nalaze na plućima najefikasnije je tretirati tako što koristimo inhalacijom terapije i to je nešto što je mnogo važno. S druge strane, sada se čak i neke kolege pomalo opravdano plaše da ljudi rade spirometriju, da primenjuju praktično u skoro svakom pregledu, svom pregledu pacijenta koji koristi pumpicu, mi obnavljamo praktično tu, radimo reedukaciju osoba i pokazujući im kako treba pravilno da promućkaju, da udahnu. Jednostavno smo pod rizikom da uopšte taj napor, odnosno prenošenje dalje virusa. Tako da se sad malo ovako na distanci obraćamo definitivno našim pacijentima. I ono što je, prošli put sam kod vas kad sam gostovao rekao da postoji
jednostavni mali uređaj za merenje plućne funkcije, gde praktično se ujutru i popodne upustuje vrlo jednostavno. Pokazatelj koji dobijamo može koristiti i lekari koristiti kao pandam, onoj spirometri koji sada malo je opasno da radimo u ovom periodu. A s druge strane, imamo i takozvane spacer, one komorice. Dakle, kogod ima pumpicu, zaista može da sebi obezbedi. To je dostupno u svim apotekama, dakle, svoj lični spacer, odnosno komoru, koji će da koristi i neće na taj način izložiti ljude koji su u neposrednom okruženju tom, da kažem, povećenom riziku da se prenose. Jer smo mi svi potencijalni prenosioci, znamo da imamo dosta asimptomatskih slučajeva. I lekari su, između ostalog, upravo najugroženiji, jer su oni u konstantnom, kao što ste rekli, vi kad vama dođe pacijent, vi ne znate da li je on potencijalni prenosilac i nosilac zapravo virusa, čak i ako simptome nema. Doktorka, malo pre smo rekli o važnosti opreme. Govorili smo o tome da u trenutku panike, u prvom mahu, borba na svetskom nivou i svetskom tržištu da se obezbedi za jedan narod, za svoju državu, da se prikupe sve potrebne i lekovi, i aparati, i preparati, i sve ono. Što videli smo kako je izgledala ta borba. Govorimo o vama, lekarima, doktorima, zdravstvenim radnicima, nezdravstvenim radnicima koji se nalaze u ambulantama, u bolnicama, upravo na toj prvoj liniji fronta. Jasno je nama da ste vi za to edukovani i školovani, ali ovo što se sada dešava nije negde vaš normalan opus rada i ne radite baš svakodnevno u skafanderima sa svom tom ratnom opremom, što mi kažemo, i mi sada vidimo i solidarišemo se, ali nemamo mi uopšte osjećaj kako to stvarno izgleda. Evo naše kolege, reporteri Informera, Aleksandar Crnomarković i Nevena Terzić, su pokušali da vide kako to izgleda kada je neko lekar koji se bori protiv korone. Aleksandar Crnomarković kaže, on je na radnom mestu bio bez klime, bez hrane i bez vode u punoj ratnoj opremi, dakle sa skafanderom, maskom, svima ono što inače, kako se vi nalazite na radnom mestu. Trčići su se popeli samo do prvog sprata. On je pao u nesvest posle 2 sata. Pozivilo mu je u skafanderu. Garderobu koju je nakon toga skinuo je bila potpuno natopljena znojem koje je cedio. Šake su mu bile smežurani dlanovi. Nevena je imala ozbiljne ožiljke na licu. Samo posle nekoliko sati u jednom eksperimentu, kada su došli odmorni, kada nisu imali nikakav prethodni problem, i to izgleda tako. Kako se naš zdravstveni sistem snašao, ne što se tiče organizacije, nego naših zdravstvenih radnika koji već mesecima bore istu bitku, koji nisu imali vremena ni za pauzu, ni za odmor, ni za... Dakle, najveći odmor koji su imali, da kažu, evo, popiću malo vode. Upravo tako. Bore se hrabro, bore se divovski. Naši, celokupan sistem, lepo ste rekli, ne samo lekari, ne samo medicinsko, ne samo sestre medicinske i tehničari, celokupno prateće osoblje. To su naravno i servirke i spremačice. Neko to mora da počisti, neko to mora da spremi hranu. Tehnička služba kompletna koja se u svakom momentu nađe na pravom mestu. Tu je celokupna IT služba. To su sve prateće službe koje omogućavaju da sve funkcioniše kako treba, jer je svakako pacijenata jako puno, radi se mnogo više, većom dinamikom, jer je prosto borba sa jednom bolešću koja je još uvek nepoznata. Borba je, iskustva zapravo stičemo, sva saznanja stičemo iz sopstvenih iskustava. I naravno da smo prinuđeni i svi koji su u tom sistemu da se borimo, i tu je zaista neverovatna borba, nesebična borba. Svi su se ljudi, sve kolege, svi koji su u tom sistemu snašli izuzetno u vrlo kratkom roku, veoma često zapostavljajući sobstveno zdravlje, veoma često prosto ne ispunjavajući druge porodične obaveze. Ovo su nekako trenuci kada je postoji ta dodatna motivacija, kada je preovladao timski rad, kada je prosto su svi upućeni jedni na druge. Shvatili smo svi i činjenica je da ne možemo jedni bez drugih. Ovo je prva situacija, lepo ste rekli, radimo neke druge poslove, ne bavimo se konkretno onom oblašću za koju smo se opredelili tokom uslovima edukacije. S kojima ste radili ranije. Ovo je situacija kada sve naše kolege, lekari, nisu više urolozi, nisu kardiolozi, nisu pulmolozi. Svi radimo. Pulmolozi zapravo nekako i najkonkretnije se bave
zajedno sa intenzivistima. Ali, dakle, apsolutno svi su na istom zadatku. Timovi su napravljeni od svih kolega. Dakle, stručni timovi, čine ih anestezijolozi, kardiolozi, svi drugi internisti, urolozi, hirurzi, otorinolaringolozi, ginekolozi, pedijatri koji leče decu u dečijoj bolnici. Dakle, osim svih tih stručnih lekarskih ekipa. Tu su naravno sve ove službe veoma potrebne i naravno da su svi angažovani i ako me pitate kako su se snašli, svi su se izuzetno snašli i ako me pitate da li se u ovim uslovima radi za platu mesečnu, ne. Verujte da nikom prosto ne stiže da pada na pamet. Svi ovde su na tom zajedničkom zadatku da se sa što manje gubitaka pomogne čitavom građanstvu, čitavom stanovništvu da se izborimo sa ovom opakom bolešću, da se praktično spašava svaki ljudski život. To je nešto. A to što ste pročitali, to je svakodnevna priča. Verujte, mi smo vremenom naučili, naročito na početku, da i na prvi sprat idemo liftom, jer se zaista u punoj ratnoj opremi veoma brzo čovek umori. Naročito taj dodatni fizički napor, penjanje u stepenice i tako. Tako da to jeste zaista jedna borba. Ali, doktorka, evo, rekli ste i vi ste se borili i za spašavanje života drugih i davali apele. Vi ste takođe, nažalost, prevažali ste koronavirus. Jesam, sada već ne znam da li da kažem... Da li se odgovoriti iz ugla pacijenta ili iz ugla doktora? Sad možete jedno i drugo. U ovom momentu više puta sam pomislila možda i na sreću, zato što ja imam tu priliku da o koroni govorim iz nekoliko uglova. I kao pacijent, i kao lekar koji je svakodnevno prisutan na prvoj liniji tog fronta, i kao neko koji je i rukovodilac u ovoj COVID bolnici, zahvaljujući zaista velikoj podršci našeg direktora, profesora Vladimira Đukića, koji je od početka zajedno sa nama u celoj ovoj priči, koji je napravio odličnu organizaciju, podelio odgovornost, pa tako u tom kontekstu sam ja u ovom drugom talasu zadužena da i rukovodim tim B blokom, pošto smo teritorijalno podeljeni u A i B blok. Nekako moja iskustva su sada sa više strana, pa zaista imam tu privilegiju da sve to sagledam nekako do drugog ugla, s druge strane s tim da ste bili u poziciji da je vama trebalo neko da ukaže pomoć, a opet ste vi ti koji konstantno radite. Doktore, vidimo da nema zaštićenih. Dakle, bez obzira što doktor koji nama govori što treba da radimo, dakle, i on je potencijalni, naravno, zbog rizika posla, između ostalog, ali mnogi lekari su bili i zaraženi van radnog mesta, u krugu porodice, prijatelja. Govorimo o tome da nema pošteđenih i da bez obzira koliko ozbiljno shvatali da li je ovo politika, da li je to stvarno, da koronavirus stvarno postoji. Dakle, to nekako nam je bilo teško da prihvatimo, jer u prvom onom talasu to je bila samo statistika. U ovom drugom već svi znamo nekoga ili koji je bio zaražen ili koji je nažalost preminuo. Upravo ste. Možemo na svakom koraku zaista koliko god da se čuvamo, ipak verovatnoća nije 100% da ćemo se zaštititi. Međutim, sa druge strane, zaista apelujem još jednom da moramo da se pridržavamo svih mera i to je nešto što definitivno se pokazalo. Pominjete statistiku, mi i dalje imamo, nažalost, velike brojeve i dalje, nažalost, iako imamo povremene trendove pada incidenca, odnosno novih slučajeva, međutim, to je zaista varijabilno i ne može niko da predvidi sa sigurnošću. Sa aspekta globalne pozicije, dakle, radeći kao medicinski direktor globalni u međunarodnoj kompaniji, vidim da u svetu i dalje postoji veliki problem, da u mnogim zemljama zaista postoji i dalje taj uzlazni trend povećanja broja obolelih, tako da nije sve gotovo. Lepo je i naravno treba optimistički gledati na svaki taj period kada dolazi do smanjenja i to je šansa da shvatimo u kojoj meri je važno da se pridržavamo svih ovih mera. Ja ću samo da pomenem, prošli put smo govorili malo i o kliničkim ispitivanjima i sa tog aspekta dotakli značaj i naravno šta je to što očekujemo u narednom periodu, koje to lekove očekujemo, koje su to vakcine koje treba da stignu, jer upravo se ovih dana puno o tome govori. Pošto smo mi podeljeni na takozvanu severnu i južnu hemisferu, evo reći ću da je praktično pre nekoliko dana objavljena ogromna studija gde su u Brazilu na 92.000 ogromnom broju, dakle, ispitanika pokazali su da ukoliko su
ispitanici, dakle, vakcinisani protiv gripa, u velikoj meri su bili zaštićeni od razvoja, dakle, težih oblika bolesti. Sa druge strane, možemo kasnije da dotaknemo i tu temu vakcinacije, s druge strane, svi ovi lekovi o kojoj smo govorili, koji su ipak našli svoje mesto, da ih sada ne pominjem sve redom, i hlorokin, i remdesivir, i tako dalje, oni dalje imaju svoje mesto, ali to je nešto što treba rezervisati zaista za stručnjake, ljude koje se bave, znači, upravo lečenjem na klinici i ne bi trebalo mnogo manipulisati u javnosti. Ali mnogi su danas, doktore, stručnjaci, svi daju izjave. Trump kaže treba pije se varikina. Dakle, mnogi sada donose neke svoje sud. Onda isto tako hlorokin koji se pokaza kao dobar, kažu ne, nikako, on nije dobar, on je opasan. Politika se meša u medicinu u velikoj meri. Kad pominjete Trumpa, znate kako, ne možemo mi da govorimo o tome. Juče je izašla vest da je Američka uprava za hrane i lekove, znači jedna najveća ekonomija, znači praktično i tržište lekova, FDA i takozvani, dakle, regulatorno telo je donelo odluku da će u oktobru, vanredno ove godine, mesec dana pre regularne svoje, da kažem, sesije održati jedan advisory board, odnosno savjetodavni odbor, će održati sastanak na kome će preporučiti zvanično vakcinaciju protiv COVID-a. S jedne strane, stručna javnost je bila obradovana, stižu vesti, evo jutro sam gledao praktično, svi smo obradovani transparentnošću, radujemo se da ćemo što pre imati vakcine dostupne, odnosno ne samo vakcine, i lekove ostale koje su u razvoju, imam i tu i još nekoliko lekova koje su u razvoju. Međutim, s druge strane, opet kritičari i oni koji se malo bave više politikom kažu kako je to izdajstvo da se desi pre predsjedničkih izbora u novembru i da sad FDA žuri da se... Šta je sa onom vakcinom što je najavljivana za 12. avgust? Vakcina koja je najavljivana, pa pretpostavljeno će da se i pojavi. Koji je danas? To je sutra? Ali, to je sutra. Međutim, sad ću da vam kažem, zaista imam potrebu da kažem. Znači, šta god se pojavi kao lek registrovan na tržištu, ako će doći u Rusiju, pretpostavljam, bit će uskoro najavljeno u Italiji, i Americi nešto kasnije. Međutim, ukoliko mi registrujemo vakcinu, dakle, treba se pridržavati i treba prihvatiti, ja zaista apelujem na sve rizične kategorije, gde god je preporučeno da ljudi dobiju vakcinu. Zbog čega? Zato što imamo zaista rigorozne kontrole naših etičkih odbora, Agencije za lekove. Pomenut ću još jedan put samo ukratko da ljudi koji su u Agenciji za lekovi, koji učestvuju u donošenju uloga, odnosno odluka o upotrebi, odnosno registraciji svih lekova, naravno, pa i vakcine, imam razloga posebno da ih hvalim zaista, jer ja radim zaista na globalnoj poziciji. Međutim, to su ljudi koji su i takako edukovani. Mi imamo lekare koji su izuzetno edukovani i koji mogu da, i to svi pokazalo sada. U svakodnevnom radu, ja sam u kontaktu sa različitim lekarima i različitim zemljama na kliničkim studijama, mogu da uporedim i mogu zaista da kažem da imamo zaista visoko edukovan kadar. Neko bi rekao mala Srbija, Beograd ili lokalni naši univerziteti zaista mogu da pariraju u stručnom pogledu sa kolegama. Sa druge strane, mi ovo što radimo u kliničkim studijama, znači ne može niko da prihvati da bude glavni istraživač. Naša koleginica je takođe istraživač u kliničkim, međunarodnim kliničkim studijama i ima iskustvo. I znači zna da praktično neće agencija da odobri nikome da radi kliničke studije ako nije edukovan, ali ne samo u oblasti koje radi, znači ako je to pulmologija ili ako je to infektivne bolesti, znači ko radi, znači sa pacijentima sa COVID-om, praktično jedan čitav tim različitih specijalista. Mi imamo s druge strane obavezu da budemo edukovani u pogledu, kako mi to kažemo, dobre kliničke prakse. Ko će da nas edukuje, doktore? To je pitanje sada. Dakle, mi govorimo ko će nas edukuje? Mi imamo, evo, od početka slušamo, mislim, od početka slušamo, pa on nam se kao eminentni mišljenje važnog i uvaženog lekara, američkog epidemiologa, doktora Antonija Faučija. On je nama dao neka pravilnika kako treba da se ponašamo, što treba da radimo. I on je sada rekao, evo danas piše Politika, vakcina neće biti potpuno efikasna, da će njena efikasnost biti 50% ili 60%, iako bi on voleo da ona bude veća od 75%, ali da nije nemoguće razviti vakcinu koja je efikasna do 98%. A onda naš epidemiolog, profesor dr. Zoran Radovanović, kaže za Politiku da je još rano govoriti o efikasnosti potencijalnih vakcina protiv korone, budući da se ne znaju tačno neželjena dejstva na velikom broju ispitanika. Strah je bio u tome što na samom početku virusa nam je rečeno 2 do 5 godina je potrebno da bi se razvila jedna kvalitetna vakcina. A mi je sada dobijamo posle samo nekoliko meseci. U standardnim okolnostima to je istina, potrebno je vreme, pričali smo o tome. Međutim, pošto je celokupna zdravstvena zajednica praktično globalno gledano angažovana i svi su dali zeleno svetlo da se jednostavno omoguće vanredni pregledi, znači da se zaista omogući svim etičkim odborima
svim regulatornim telima da mogu u skraćenom postupku da to sve obave. Mi smo govorili o neophodnosti, izvinjam se, molim vas, pošto smo govorili o neophodnosti novca, da je jako puno novca potrebno i sad su svi uložili veliki novac. Da li novac može kupiti to vreme koje je potrebno, pokaže neke rezultate? Ne može, nažalost. Zaista ja moram da kažem na osnovu svog iskustva zbog toga što definitivno svako mora da pregleda dokumentaciju, da je lek se pokazao da je efikasan, da se pokazao da je siguran za primjenu. Bez toga neće niko da vam odobri. Imali smo zaista nekoliko poslednjih dana novosti od strane regulatornih tela u Zapadnoj Evropi. To je slučaj ne samo u Americi. Ja govorim o Zapadnoj Evropi, znači zemljama koje imaju razvijenu regulativu gde zaista sve ono što radimo u kliničkim studijama da bismo dobili jedan lek na kraju na tržištu moramo da prihvatimo kao pravilo. Na svu sreću, naša regulativa takođe obuhvata, znači imamo pravilnik o kliničkim studijama. I znači ne samo lekari koji su izuzetno stručni u pogledu svojih specijalnosti, s druge strane imamo i mogućnost da edukujemo lekare kako da radimo kliničke studije. Sada kada budu došli, ja ne verujem da će brzo proći period znači kada nećemo više imati COVID. Dakle, borit ćemo se sa tom pošasti, nažalost, još možda nekoliko meseci, daj Bože, možda nekoliko godina. Međutim, mi imamo mogućnost da edukujemo i imamo čak jedan instituciju kod nas u Beogradu, Sierra Akademiju, evo ću reći, ja sam više 10 godina predavač tu, sa međunarodnim akreditacijama, dakle, jedinstveni smo u regionu. Pružajući takvu edukaciju, mi obezbeđujemo da naši stručnjaci mogu da rade za bilo koga u svetu. Doktorka, znači, evo da se nadovežete upravo na ovo, da li sada možemo, uslovno rečeno, da poverujemo da je to akreditovano, da je bezbedna, da je sastav bezbedan, da su posledice, to je neželjena dejstva, da su baš ona koja pišu tu na nekom papiru, znamo kad kupimo bilo koji lek, šta se piše, znaju da budu i katastrofalne, pa bolje nekad i ne čitati, ali kako mi to sada znamo kad nemamo vreme koje je to pokazalo? Da. Pa evo, ja se slažem sa kolegom da su kliničke studije potrebne zato što su nama zaista potrebne neka nova saznanja. Ali vreme i situacija su vrlo delikatne u ovom momentu. Mi najviše iskustava nekako za sada stičemo, sva ta saznanja stičemo iz sopstvenih iskustava i iskustava kolega širom sveta. Ono što ja mogu da kažem kao neko ko je na terenu, ja sam doktor nauka, viši naučni saradnik, bavim se kliničkim istraživanjem godinama uz celokupan svoj klinički rad koji radim, znači i tim naučno-istraživačkim radom, i to jeste izuzetno važno dobiti sva ta nova iskustva. Ali nekako mi smo vremenski ograničeni, za sve to će trebati vremena. Ono što je ovde bilo presudno i što mislim da je zaista presudno za efikasnu borbu svih nas direktno na prvoj liniji, jeste s jedne strane, to što sam već pomenula, taj timski rad, zaista angažovanje svih profesionalaca, svih izuzetno kvalitetnih lekara koji su se uključili, jeste zapravo, znamo da je ovo jedna multisistemska bolest, da je treba vrlo kompleksno pristupiti i naravno svakodnevna borba. Svakog pacijenta moramo posmatrati pojedinačno. Kolega je pomenuo, svi oni imaju različite komorbiditete. Neko je dijabetičar, srčani bolesnik, ima stentove, bypass, pacemaker, drugi su bubrežni bolesnici, onkološki pacijenti, hematološki pacijenti. Sve to je jedna vrlo heterogena populacija i grupa pacijenata i zaista se svakom pacijentu mora pristupiti pojedinačno. U tom momentu kada mi koristimo postojeće raspoložive lekove i sredstva, zaista je u ovom momentu najvažnije imati sva ta dostupna sredstva koja su do sada na tržištu i za hlorokin i za sve ostalo. Pitanje je, naravno, davali smo ga, pokazao se dobar u mnogim situacijama. Znači, iskustvo je najvažnije. A onda su krenula upravo ta politika koja govori, ba nije iskustvo. Dobar ili košta $2, mnogo je kvalitetnije. Svi su ime dobro razumeli i u politiku i u medicinu, jako smo lajci. Sve. Po najviše mi, koji prenosimo sve, pa smo sami zbunjeni, često se osjećamo kao šizofreni, jer jedan dan govorimo jedno, govorimo mi koji čitamo, jel i kao... Izvinite, ja sam samo htela, eto, upravo da kažem da dok sve ovo ne dođe, verovatno će doći i kliničke studije se već nude, nama ostaje da budemo srećni što imamo sve ovakve uslove, što imamo sve ovo što nam je obezbeđeno i data mogućnost. Mi moramo govoriti o jako kompleksnim pacijentima gde nemamo vremena da sačekamo sva ta nova dostignuća, ali zato imamo svu moguću
dana u dan. Opremu. Zato imamo savršeno uređene intenzivne nege, gde svi ovi stručni timovi mogu da funkcionišu. Zato smo u pravom trenutku dobili zaštitnu opremu, zahvaljujući, ja zaista ponavljam, jer to je nekako bilo presudno u celokupno angažovanje svih zdravstvenih radnika, presudno, zahvaljujući svim aktivnostima države, zahvaljujući, ja moram da kažem, velikoj, izuzetnoj ulozi i predsjednika države, gospodina Vučića, koji se sve ovo vreme zalagao, koji imao odlučujuću ulogu u svemu ovome. S druge strane, na tom terenu, na prvoj liniji fronta, mi dobro znamo kako izgleda raditi u savršenim uslovima, kada ste bezbedni, kada su vam obezbeđeni bezbedni uslovi za rad i kada, naravno, imate sve raspoložive sredstva i sve lekove koje ste vi pominjali, ali još jedna ključna stvar, ja se izvinjavam, veoma je važno znati kada treba dati te lekove. To je opet onaj kvalitet, timski rad kao najveći kvalitet koji se iskristalisao. Mi imamo sve doktore, svi koji su uključeni u lečenje znaju kada je dobro da uzmu anamnezu, znaju da procene i odrede fazu bolesti, da li je to rana faza, da li je to odmakla faza, da li treba dati antivirusni lek, da li treba i kada uključiti antibiotike. To je stručno za koje govorimo da imamo. To je ono što nama sada... I još jedna stvar, imamo radiologe koji su nam omogućili da vizualizujemo u našoj ustanovi, zahvaljujući svim uslovima koje imamo, zahvaljujući savršenim skenerima, rentgenima i svim aparatima koje smo dobili u prethodnom periodu, moguće je praktično da u svakoj fazi bolesti vidimo kako izgleda to na skener. Mi se iskreno nadamo, ja se iskreno nadam, da nikad nećemo biti u mogućnosti da vidimo kakve uslove imate za rad. Iskreno se nadam i to želimo svim našim gledalcima, upravo iz razloga, zato smo i ovde i zato govorimo da što manje ljudi zapravo završi na klinici da od lečenja COVID-a. To naravno svi želimo, zato kažemo, ali ne želimo, ali ono što uliva sigurnost je upravo da nikad se ne zna ko može biti. Koliko god da se mi štitili, vodili računa, nosili maske, sve to radili, uvek možemo biti potencijalni i zaraženi i potencijalno da završimo u bolnici. I to je ohrabrujuće kada znamo da imamo takav sistem, znajući da su mnogi životi izgubljeni širom sveta, upravo što nisu imali osiguranje zdravstveno, što nije bilo mesta, što se biralo koga će spašavati, koga ne. Hvala Bogu, u ovoj situaciji se Srbija pokazala kao vrlo organizovana i da je naš zdravstveni sistem preživeo. O vakcini će se još puno govoriti, jer ona jeste ideja da to bude da se spreči, da se što manje ljudi u suštini zarazi. Samo još jednu stvar, ja se izvinjam kad govorite o vakcini i doći će, ali samo da ne očekujemo čudo. Pojavom vakcina i registracijom neće za mjesec dana sve nestati. Praktično i ove vakcine, ja imam uvid, ima preko 30 ovih koji su u kasnim kliničkim fazama, se daju uglavnom u dve doze, dve mesečne doze. Onda se očekuje... Znate kako, imamo sada i, da ne pominjem farmaceutske kuće, ali koje daju samo jednu dozu. Pokazalo se u prethodnim kliničkim studijima da je dovoljna jedna doza. Čak su snizili cenu u velikoj meri jer postoji konkurencija, znate, tako da će to biti sve dostupnije. Tako da, hoću da kažem, postoji taj period praćenja kada dajemo vakcinu, mi to kažemo četvrta klinička faza, procena sigurnosti. I mnogo se puta desilo da pojedini lekovi ili vakcine pokažu na početku izuzetno dobar efekat, ali sa druge strane u tom okruženju, kako mi kažemo real life, odnosno gde postoji pridružene bolesti koje smo po kriterijumima ispitivanja isključili, praktično sada dolazimo do toga da otkrivamo neke sigurnosne profile i nepovoljne stvari koje moramo da budemo zaista oprezni. Razgovarala sam i sa prijateljima i sa ljudima i pitala da li biste vi primili vakcinu. Oni su rekli, bez obzira šta svi svetski stručnjaci rekli, ako meni moj doktor kaže da primim, ja ću primiti. E, to je to poverenje koje imamo. I to je najvažnije, najsigurnije, zato što mogu da pričaju svetski stručnjaci, znani i neznani, ali ako meni moj lekar kaže ja bi to primio i ja ću primiti, to je možda najveće poverenje. To je jedina kvalifikovana osoba koja može da prati, može da primi pravu informaciju i da prenese informaciju. Tako je. Kao profesionalci treba da verujemo. To što smo ovde sada doživjeli, to je najveća lična satisfakcija. Takav jedan odnos između pacijenata i lekara, taj stepen poverenja o kome vi govorite. Vi kada uđete u bolesničku sobu i vidite te prestrašene poglede, puni iščekivanja, a i oni nas ne vide. Mi smo takođe u zaštitnom odelu. Ali te poglede puni strepnje i nade istovremeno, gde vi morate da im saopštite
zaštite pravu istinu, ali odabranim rečima. To je ono što zaista i najveća naša satisfakcija je kada te pacijente otpustimo kući, jako kompleksne pacijente. A ako smo na kraju, ja bih samo još rekla, dok sve ovo ne stigne i vakcina i svi novi lekovi, ono što mi se čini u ovom nizu, u ovom lancu koji je neophodan da bi mi uspešno i dalje mogli da se borimo sa koronom, pored države, pored svih zalaganja koje su zaista već evidentne, pored svih sredstava koje imamo za rad, pored svih naših znanja i svega što ulažemo da se izborimo najstručnije moguće sa koronom, mediji su nam veoma važni. Zaista se pokazalo u prethodnom periodu da sve ove reportaže, sve što ste zaista u svakom trenutku prikazali, sliku i priliku pokazali kako to ste kako to izgleda na licu mesta. Naši građani ne bi imali priliku sve to da vide. Ne bi mogli, svi oni koji nisu preležali koronu, hvala Bogu, ne bi mogli da znaju kako to izgleda sa ove strane. Hvala vam najlepše. Hvala na svemu, hvala na vremenu koji ste sada izdvojili. Mi vam kao i uvek želimo što manje posla i vidimo se uskoro, nadamo se, sa lepim vestima. Hvala vam. Hvala vam. Nastavljamo dalje.